Pomaže Bog braću i sestre. Dobrodošli u moj novi video. Počeo sam ovdje da snimam na YouTube kanalu. Izbacio sam do sada 3 klipa i nekako mi se čini, tačnije najviše sam dobio poruka posle klipa koji sam snimao vezano za kockanje. Kako si uspeo, brate, da prestaneš da se kockaš? Koja je tajna formula? Šta da radim, kockam 10 godina, kockam 20 godina, kockam 30 godina? Ljudi, tajna formula je veoma jednostavna. Za kockanje nema leka osim Boga. Znači, vi morate se približiti Bogu da biste prestali da se kockite. To je težak proces, to nije ni kod mene išlo ovako. Ja sam prekidao da se kockam 1000 puta i počinjao 1000 puta ponovo. Šta će vam taj stres? Zašto morate da znate imena futures igrača na futuresima u tenisu? Tamo neki ko je Stefano Travalja, ko je Alejandro Falja, Fabio Fognini. Sad sam malo ispao i što sam, nisam dugo pratio, nisam dugo kockao. Ali znači ja sam znao ljudi prvih 500 tenisera, kako ime, prezime, iz koje države dolazi. Znači pazite vi na šta sam ja trošio svoju energiju, svoj fokus i svoje vreme. Znači na neke stvari za koje sam mislio da su meni bitne, tačnije bile su mi bitne u tom trenutku da ću da obodem neku lovu. Potpuno pogrešno usmeravanje energije, potpuno pogrešno usmeravanje vaše pažnje. Verujte mi, samo to vreme kada pratite recimo neki tike da ste iskoristili, uložili, da čujete recimo nekog duhovnika, da čujete nekog monaha, neko predavanje, ne morate ni to da poslušate neku emisiju, nešto interesantno da naučite, već biste imali onako mnogo bolji osjećaj u telu. Zar vam nije dosadilo da vas taj demon razara, da vas uništava, da toliko uništite svoje dostojanstvo, da zajmite lovu gde stignete, da ne možete da spavate razmišljajući o tamo nekom Travalji, da li je osvojio neki futures, da li je pobedio tamo nekog Finca u finalu Marbelje. Znači, ljudi, nemojte dozvoliti to sebi. Nemojte dozvoliti, pogledajte recimo, mislim, meni je žao što je tako, ja stvarno mnogo volim sport. Ja kad vidim, ti više ne možeš da pogledaš jednu fudbalsku ili košarkašku, fudbal ni ne gledam, košarkašku utakmicu možeš pogledaš bez 14 reklama za Meridian, Mozart i ne znam nija koju kladionicu. Mislim, stvarno stvara mi osjećaj mučnine u telu. Počeo sam da mutiram, znači, bukvalno gledam recimo Partizan, navijam za Partizan, gledam Euroligu, ja kreću reklame, ja mutiram, ja ne mogu više da slušam to, ne mogu da gledam te ljude koji reklamiraju te kockarnice konstantno. Znači, to je takav osjećaj gađenja stvorilo u meni. Pokušajte, mislim, pokušajte, kako ćete doći do toga da kladionica tvori osjećaj gađenja u vama? Tako što ćete se približiti Bogu. Kako se približavate Bogu, u vam se sve više gadi. Verujte mi, jednostavno, kada shvatite da nemate problem sa kockanjem, kao što sam 1000 puta rekao, nego imate problem s jednim rogatim čudovištem koje vas vuče za uvo, što bi Miroljub rekao, ajde buz dovančinu, idi sad u kockarnicu tamo i potroši celu platu, potroši sve pare što imaš. Kada shvatite da je on taj koji vas nagovara, to pa reći ćete, pa čekaj, bre druže, pa ću da dozvolim da me ovo užasno stvorenje pobedi po hiljaditi put. Pa neću dozvoliti, neću, otići ću, poslušat ću oca Arsenija, poslušat ću Miroljuba Petrovića, poslušat ću Rafaila Boljevića, otići ću umjesto da odem na neku da gledam ceo dan u nekoj kladionici fudbalski košarkaške utakmice i tamo da se tresem da li će mi prođe tiket ili neće. Otići ću, posjetit ću neki manastir u Srbiji, u Srbiji ima toliko lepih manastira. Otići ću do Makedonije, posjetit ću neki manastir, nije mi daleko. Ljudi, 1000 puta bolje provedeno vreme, 1000 puta bolje provedeno vreme. Malo sam se sad iznervirao, vratilo mi se taj užasni osjećaj u telo. Kada se setim samo koliku torturu vrši taj demon nad vama, ljudi. Nemojte to da mu dozvolite, neka ovo bude jedan klip ohrabrenja za sve vas, da ga pobedite, ga uvatite za rogove, da ga šutirate napolje. Nemojte da mu dozvolite to. Strašno je. Pogledajte ljudi, pogledajte lica ljudi koji sede za aparatom u kladionicama. To su ti ispijeni ljudi, oni ne znaju ni koliko ima sati. Zašto u kockarnicama nema satova? Zašto su zamračene? Da vi ne znate kad je dan, kad je noć. Da vas potpuno uvede u trans, da izgubite totalno sebe. Vi nemate pojma, uđete tamo, ne znate kad ste došli, kad ste pošli. Znači ja sam imao situaciju, ulazim u kockarnicu, izlazim iz nje, ne znam gde sam bio 6-7 sati. Znači to su tragične scene. A da ne pričam o onim situacijama, sigurno ste 1000 vas puta imali one situacije. Prestanete da se kockate, ne kockate 3-4 mjeseca, zove vas drugar, idemo na brojeve u Balkan Bet.
odete na brojeve, a neću, ajde šta popijem tu CD-vitu, popijem neko pivce, ovu ono, 20-30 dinara, nije to ništa, bam, već posle 2 sata si završio na ruletu i pukao sve što imaš na računu. Ma nemojte to da dozvolite, ljudi, to su strašne stvari, ja se sećam, imao sam situacije, znači odlazim u kockarnicu sa drugarom, nalazimo se tačnije pre Music Festa, pozdrav za Leksu, mog brata, dolazi dečko, ja u kockarnici. Na aparatu, pam pam pam, tu nešto lupedaram, tu sam na nekih 30.000 ušao s nekom sitnom lovom, ali sam naravno u dugu mnogo većem, lupam taj aparat, ovo ono, nije mi to dovoljno, 30.000, on kaže, ajde brate, izlazi napolje, ovo, ja ne, padam nešto na 10.000, bup, dižem se na 50.000, 60, i on isto nešto zabada neku lovu tada, sećam se, znači ono, dečko ni ne kocka, on došao taj prvi put, ubacio 200 dinara u aparat, izlazimo napolje, on me gleda, čovjek kaže, brate, kaže, šta ti je bre, brate, šta si? Ja već znam da ću tu lovu, ja sam uzao ta 60.000, uzao po znacima navoda, vi nikad ništa niste uzeli, ja demona kocki, uvek ćete mu vratiti sve to puta 100. Ja već znam, ja ne mogu ni da budem srećan sa tih 60.000 dinara, jer ja znam da ću to već sutra ili preko sutra ili za nedelju dana pući. Ili nije mi dovoljno da pokrpim sve rupe koje imam, pa ću tu nešto kombinujem u glavi odmah. Nisam miran nikad, nikad nisi miran, nikad nisi miran, a mir je vrhovno osjećanje, to neko najlepše osjećanje koje čovjek može da ima je mir. To ljudi kada shvatite da nije ni odlazak u klub dobro osjećanje, da nije ni kad se izdrogiraš dobro osjećanje, da nije ni kad se kockaš, nego da su sve to neke varke đavolje, da vi mislite da će vama da bude i bit će možda lepo, recimo, sad nešto se mislim ne drogiram, hvala Bogu, ali pretpostavljam, imam dosta nekih ljudi poznanika koji su imali i sa tim iskustva, tu ti nešto kao bude malo lepo, ono, pa šta, jel misliš da će to da traje večno? Pa ne, to ti ćeš već sutra biti u dubokoj depresiji. Zašto? Zato što nemaš tu suštinu, nemaš Boga u sebi. A Bog jedini može da vam donese mir. I vi kada ste mirni, vi kada nemate te toliko učestale napade da vas izbacuju ono iz koloseka i da vas bukvalno hipnotišu ono kao zombi, ideš u kladionicu, vi ćete mnogo lakše doći do odluke da zaista prestanete da se kockate, da zaista više nikada ne uđete tamo. Tako da ljudi, evo ne znam, ovo sam samo uzeo ovako da vam snimim na bum. Žao mi je kad čitam one vaše poruke, žao mi je kad vidim, znam, se podsjet, vrati me u to vrijeme kad sam se ja kockao, vrati mi se ti osjećaju telo i prosto ono, zaista osjetim neku tugu u srcu kada čitam te vaše poruke i jednostavno neka ovo bude neki klip ohrabrenja za sve vas. Ne dozvolite više tom rogatom čudovištu da vas vuče za nos i da vam upropaštava život. Ne dozvolite, nego lepo, hrabro stanite, obratite se, recite uz pomoć Gospode, ja sam jedan beznadežan slučaj, meni treba, ja samo uz pomoć Gospoda Isusa Hrista mogu da te pobedim, i krenite u tu borbu, ali krenite u tu borbu naoružani kako treba. To je ono što želim da vam poručim u ovom klipu. Slava Bogu za sve, dragi ljudi, i molim vas, eto, da u narednih mjesec dana dobijem bar 5 poruka od vas da vam je ovo pomoglo i da ste uspeli da prestanete se kockati i da ste počeli se približavati Gospodu. Eto, slava Bogu i vidimo se u nekom narednom klipu. Veliki pozdrav, ljudi. Ćao.